Vrlo sam zadovoljan, publika je reagovala odlično onako kako i treba. Ovo nije monodrama koja bi izazvala samo neke smehe. Evo jednostavno priča o jednom čovjeku koji je svašta preživio u životu i između redova može malo se razmisliti kad se ode kući šta sam ja sve tu rekao večeras, šta je pisao sve htjelo da kaže i šta sam ja večeras govorio u publici. Mnogo ima tu istine u toj priči, to jeste kao neko opšte mesto, međutim, mislim da, ali ako ne svi, ali bar 95% ljudi mogu da se prepoznaju u ovoj monodrami. Apsolutno, jedan od najtežih žanrova, evo ja treći put sam radio i mislim da, da sam dobro to uvijek. Mislim, skromnost nije vrlina, to je mana, to sam shvatio tek posle 30 godina rada. Pa igrao sam dosta uloga, mogu da izvojim nekoliko Pigmalion, Antigona Greont, ove Heroinacije, Estragon u Čekajući Godoa, Narodni poslanik, imam dosta uloga, tako da preko 100 i nešto uloga sam odigrao, tako da dosta uloga.